Od Abi. Dva, da, jedete, nisu palke. Ja. Jesam. Koliko niste na kanicu probali? Dva, da, ja sam ti prvi dan nekom što sam opet postao. Znaš da sam mi više dizal kad vidio što sam stavio. Opet nisam vam nikad vidio. Znaš, da? Opet nisam vam spustio. To ne razumije. Pa ste vi razlukirao liga. Jo. Ti ne snađeš. Odvrnuo smo mi da kamion svi dan i ne miči. Nije bio malo što malo. Miče se, no